Ja nismo mogu spavati, znači kako tebi noga? Jako me boli. Jel može se nešto sama? Sad ću prvo. Mrak, šta je bio? Dođi on, on zna, brate. Ja ti kažem, on zna. Znači, ja imamo neka ladan znoj, znači nije mi normal. Ja neću da ih pustim. Odlučili smo da prodamo pse. Evo, kauč je sad toliko prljao. Ne znam, evo, zadnja dva dana provodim u ovom stanu čisteći ovaj kauč. Bukvalno, sinoć su ga isprljali. Mislim, volim ovaj luksuzan zeleni kauč od 3 metra, ali moramo da biram između kauča ili pasa. No, plus kauč ne možemo da prodamo, jer nećemo dobiti pare nikakve, no. Jer je razrandan. Ne možemo više živjeti u pišajcu, bukvalno ono, ne mogu. I ovaj, naš smek čoveka dolazi za 2 dana. Za dobre pare smo ih prodali, za 2500 eura ćemo dobiti za njih trojicu. No. 2300 za Hlada i Mraka. I na kraju baci kredit sa za još 200, razumeš, da samo dode. Možda će se ovako iznenaditi sad otkud ovako nešto od nas, s obzirom da stalno snimamo pse o kerovima i da ih volimo jako i sve to. Mislim, život je dosta komplikovan, teško, ono moraš stalno da razmišljaš. Koju odluku da donesem, da je to prava odluka, ceo dan naš, kako da rešim ovaj problem, ovo ono, kako da živim svoj život. I onda shvatiš da i ne moraš toliko da razmišljaš, jer ostali ljudi žele to da uradi za tebe. Da. Svi ostali ljudi imaju plan kako ti teš da živiš svoj život. No. I mi ne moramo ni toliko da tražimo, da kažem, savete za naš život, mi samo odemo u komentare. Bukvalno. Puno je ljudi, bilo rekao da je care samo za lanac. Da. I da ne treba care da budu stalno s ljudima, to je kao užasno. I da trebamo, kad se on upiše, trebamo da ga istučemo, da ga stavimo na lanac, u kavez. Da. Na još jedan lanac, znači i kavez da zažemo lanac. Da, da. I puno ljudi u komentare sa naš ti psi nisu za stan, naš, ja su misli, iako su oni jako dobri u stanu, naš, kad počitaš taj komentar da nisu za stan. Možda ja ne znam kako da trebam da živim svoj život. Da, da možda neko bolje da slušam druge, da. Da, da. Znaš, ako, zašto ti kad izbaciš klip i taj neko pogleda dnevno tvoj klip od 10 minuta, on sigurno zna bolje život od tebe, razumeš. Ti ko živiš 24 sata, naš, s tim kerovima, ne znaš toliko dobro kao neko ko sa strane gleda. Jer on vidi objektivno, razumeš, da, on tebe ne... Da. On ne mora da zna ceo tvoj život, on vidi u jednom klipu objektivno, može da kaže tačno treba. Isto tako već, kad smo shvatili tu novu naš stvar, onda smo bukvalno kucali kao ono... Kucali smo komentarima život, i onda kad ljudi šta nam pišu da radimo životu. Da. E, ja sam vam rekao da život nije YouTube, da trebamo da nađemo neki ozbiljan posao. Da. I da trebamo da imamo decu da pravimo. E da, znači ja... I našao sam, znam da ti teško pričaš o ovome, jer se kao uvek očekuje od žene da bude trudna, našli smo neku eksperimentalnu trudnoću. Sad, s obzirom da sam ja smršao tako 10-15 kg, dosta se osjećam ono laganije i mogu bi to da priuštim sebi da imam 10-15 kg dodatno, da, ili čak da, još 10 da, više. Da. Što, s obzirom da mogu da podignem 160 kg na svoj težini, znači mogu sigurno svakodnevno da nosim još 50 kg. Da. I zato sam odlučio da odem na eksperimentalnu trudnoću. Već su to mnogi radili, poznati glumci, možda i znate neke od njih, i bodybuilderi. I ovaj, znači ja ću biti trudan, to je neka veštačka oplodnja gde ću ja uzeti, to je nova tehnologija stem ćelija, gde... Omogućava muškarcima da nose bebe. U suštini, da. I ja ovako inače imam baš razvijen stomak onako na duvala, misli, tako da neće ni biti neka velika razlika. Da. I mislim smo odmah petaro dece. Da, da. Zato što bio je jedan komentar kao, kao ne ni jedno, ni dvoje, ni troje, nego petoro, znaš, kao šta će vam tri kjera, bolje imate petoro dece. Da, je zašto možeš ovako da nabriš svako dete na prste, razumeš? Da, a i pošto imaš pet, znaš, ono, toliko imaš imena da biraš, znaš, pet jest. Imena, znaš, možeš birati, brate. Više o tome nismo pričali. Da. Ja biram, ja ih nosim, ja biram imena. A ja bar jedno možeš. Može ti moje, šumar, ne, moje, to jedno dete koje ja izaberem, da se zove, zvaće se kao dete od Elon Muska, ono, X i kako se već njegovo dete. Moje? To će biti srednje dete, ali niko ne voli srednje dete. Okay. To je iz ličnog iskustva, govorim. Ja ću da izaberem sebi jedno dete i ja ću njega najviše da volim, ove ostale ne budu tvoje. I pošto nemamo dvorište, znači nemamo mogućnost da se preselimo u dvorište, ne možemo da zadržimo pse, a deca, naš petoro deca, realno u ovom stanu, šta pet krevetića može staviti, mislim. Da, dok čaja nisu besa, stan nije tesan. Nema mesta za tri kjera, a za petoro dece, lagano. Mislim, tako u komentare kaže, ja to nisam znala ovako inače. I šta sam još ljudi govorili da radim u životu? Znaš, rekao sam šta, trošite pare na ta putovanja, bolje ono, imajte decu, znaš. I puno ljudi je bilo po zonu. Ima smisla, što ti sad imaš da vidiš ideš, Eiffel Toren? Da, ti ideš na putovanja, naš, ideš francusko, englesko, a u fazonu si, brate, sačuvaj te pare. Da. I kupi sebi bolji auto, jer naš ovaj auto što mi imamo, on ima 4 točka i mi možemo ići sa njim da putujemo s tim našim starim autom, ali ako kupiš novi auto,
Čak, znaš šta je genijalna ideja? Videla sam jedan komentar, neko nam napisao šta popravljate tog Citroena, za te pare mogli ste kupiti novo auto. Citroen realno košta 2-2.500 evra sad kad bi ga prodavali, mi smo još uložili 3.000 u njega, znači to je 5.500. Neki novo auto, onako, baš iz fabrike, da naručim sa svim onim dodatnom opremom. Da, ja bih volio da skine onako foliju sa ekrana. Da, mislim da će 5.500, pošto taj komentar tako rekao, 5.500 da će biti sasvim dovoljno za jedan. Pa ja bih možda, iskreno ja najviše volim Teslu i imam model 3, ali ja bih model 3 onaj sa svim tim dodacima i da bude performance. Nećeš model Y? E da, model Y zašto moraju deca da stanu, da, pošto veći je. Na 7. Model Y, tako da... Isto tako je bilo puno komentara snijeno balkanske misterije, to ćemo prije nešto da zamenimo posao. Onda smo odlučili da radimo daily upload, svaki dan po 3 epizode od sat vremena. Da, da, da. Pošto realno mi možemo da... E, a sa decom? A onda ćemo snimati dok ja bi bio trudan, onda ćemo snimati. Balkanske misterije. Pošto... Znaš, porođaj je jako dobar kontent. I sad ti vidiš na YouTube-u žene koje se porađaju. Nikad nisi vidio muškarca, znaš koje se porađaš. Ono malo disturbing, znaš, moram pokriti taj deo da se porađaš. A ne, bit će carski rez, tako da je okej. Aha, je dobro, onda isto maka, da onda je okej. Tako da molim se, imate još neke savete. Da. Obavezno pišite u komentare i obavezno, znači, što manje klipa pogledate, što manje naših klipova pogledate, to više komentara ostavite. To je bolje, znaš, što manje znaš nečiji život, to je bolje da se mešaju. Jer mi nekada kad snimimo klip, mi nešto kažemo u početku klipa, objasnimo tek do kraja, ima smisla da se objasni. Da, ali nemojte gledati taj kraj. Najbolje pogledaš samo naš, ili samo naslov da pogledaš, ne moraš da gledaš klip i odmah da nam date savete za život. Da, da. Ne, ne mora to što gledati klip, samo pogledajte naslov i na osnovu naslova pišite komentare. A obavezno bude, vi ste glupi, ne znate kako da živite svoj život, ovako živite život. I onda date svoje mišljenje, da, da. Jer mi stvarno volimo da radimo šta nam drugi govore. Da. I izvinite što do sada nismo radili koje ste nam stvarno govorili. Da. Isto ako imate neki savjet kako da sljedeće godine za prvi april trolujemo ljude, napišite komentarima šta da kažemo sljedeće godine u klipu i na kraju kažemo april lili, ljudi, ovo je prvi april. To je klip za prvi april. Najče mi, ali s decom. The boys are alive. Samo kredite se prodajemo. Nećemo kredite se da prodajemo, oni dođemo. A znaš što je najsmješnije? Što će većina ljudi tako pogledati samo početak ovog klipa, da će poverovati. To će biti najče. Ne, zašto ih prodajete? Ne, ja ih toliko volim. Ili da, trebali ste, končno ste trebali da ih prodajete. Za koliko para bi prodao Hlada? Ne, bi ga prodao, brate. Hlada, za koliko para bi te prodali? Jedan Tesla, može jedan Tesla. Može jedan Tesla za tjene. Ali nismo se prodali, god se stvarno povredile nogu. Da, da. Stani, već joj snimim nešto. Kako ne ide? Biti zdravo. Biti zdravo. Biti zdravo. Biti zdravo.